Time su se ove sedmice bavili političari. A šta im poručuju oni, na čije živote odluke političara utiču? Baš nas briga za njihovo blato. Neka se u njemu valjaju. Ovo je radnički bunt. Radnici su ovde. Perspektiva, perspektiva. Radnici, tačnije sindikati radnika u prosveti i zdravstvu, bili su pred vladom da protestuju zbog zakona o zaposlenima u javnim službama, čije usvajanje je najavljeno. Mi ćemo biti ograđeni diskriminantnim odredbama zakona koji će od nas napraviti nadničare bez para. Šta se ovo dešava u Srbiji? Da najprostija radna snaga u javnim preduzećima ima više nego profesor u školi, nastavnik, učitelj. I dokle tako? Evo nas opet po ko zna koji put pred sivim domom. Samo ovaj sivi dom ne funkcioniše. Iz njega niko ne izlazi pre vas, pitani bolji. Da li čuje Zlatibor Lončar da mu svakog dana po nekoliko desetina ili nekoliko stotina vrhunskih stručnjaka odlazi za Norvešku, za Nemačku, za Dubaj i zdravstva? Ostaće ti prazne hiruške sale. Ovaj narod će da umire od najbanalnijih bolesti. Ovaj zakon ne sme proći. Ne damo. No pasaran! To je zakon koji je ozbiljno reformski zakon koji će nam prvi put omogućiti da nagradimo najbolje. I ne, ja neću od tog zakona odustati.